videli ste da smo igrali igrane kombinacije, bilo je nešto i na sreću što smo davali golove, ali uglavnom je bilo i na pozicioni napad smo davali golove. Međutim, ono što bi trebalo da nas krasi, to je da protiv ovakve, ovako teške ekipe, odigramo i neku kontru i polukontru, a toga je bilo malo. Toga je bilo malo i to je to. Međutim, mi smo, videli ste, celo vreme vodili sa 3-4 gola razlike, a onda je došlo do pada u igri, koje sam pokušavao da kroz timeout i tako dalje da se dogovorimo kako. Problem je bila njihova igra 5+1, znači flaster na ovome, i to što kada ostanemo 5-5 na velikom polukrugu imamo šanse da damo gola, ali je lopta sporo išla. Zašto ide sporo lopta? Zato što igrači ne mogu da istrče u ovom tempu, da istrče celu utakmicu 60 minuta. I to je uglavnom rezultiralo da su oni stigli. Međutim, nije nas samo sreća poslužila, mi smo mogli da prevršimo utakmicu, da pobedimo sa jedan razlike, što ja najviše volim, znači pobeda za grudi, najviše volim, kao što je teško da se izgubi sa takvom razlikom, ali je jedan sudija nas je 2-3 puta oštetio, a ovo je bilo drastično kada je njihov pion napravio klasično probijanje i iz toga je sledilo da oni poentiraju. No, ja sam zadovoljan kako su se momci borili, kako su se zalagali. Mislim da moramo da izađemo iz ove krize, izaći ćemo tako što momci moraju bolje da treniraju. Rešit ćemo pitanje ove dvojice koji rade u Tigru, da mogu da dolaze na treninge, i rešit ćemo to što ćemo neke od igrača da izvučemo, što kaže, iz neke, pa da imamo bar da odigra i da zamenu, da bi se, znači rotacija nam je veoma važna, jer vidite da su ova deca koja su, ne mogu da to igre. Nadam se da će ovaj bod da znači. Mi u krajnjoj liniji nećemo da ispadnemo iz lige, zato što Žitorađa neće da ispadne i ne vraća se kod nas. Prema tome, mislim da sad možemo malo laganije da igramo uz ovaj napor, i momci su svesni toga da je dobra atmosfera, tako da će to da, nadam se, izgleda bolje. Idemo sada da igramo sa Radničkim Ćuprija. Radnički Ćuprija je solidna ekipa, tamo ćemo probati da igramo pametno, i da posle toga čekamo da nam dođe, ja mislim, Vlasotince, pa onda idemo dalje.